Pomaže Bog, draga braćo i sestre, Hristos posredi nas. Duhovno zrnce za danas. Za uvredu, ma kakva da nam je nanesena, ne trebamo da se svetimo, nego naprotiv, treba da je opraštamo od srca, makar nam se ono tome i protivilo, ubeđujući ga slovom Božijim. Ako li ne oprostite ljudima sagrešenja njihova, ni Otac vaš neće oprostiti vama sagrešenja vaša. I još se kaže, molite se za one koji vas vređaju i gone. Srce ne treba hraniti zlobom ili mržnjom prema bližnjem koji je u neprijateljstvu sa nama. No valja nastojati da ga ljubimo i koliko je moguće da dobro činimo sledujući učenju Gospoda našeg Isusa Hrista. Ljubite neprijatelje svoje, činite dobro onima koji vas mrze. Dakle, ako budemo nastojali koliko smo u stanju sve to da ispunimo, možemo da se nadamo da će božanstvena svetlost brzo zasijati u dušama našim, otkrivajući nam put ka gornjem Jerusalimu. Pomaže Bog, draga braćo i sestre, Hristos posredi nas. Duhovno zrnce za danas. Za uvredu, ma kakva